ću upasiš novi klip da što mi ja i moj prijatelj Ado igrati jednu avanturu koja zove kao Avantura 2. Mene pozdraviti, mene. Pozdravite ga. Pozdrav. Što ćemo dobiti ume često? Evo, ovo da što sam trebao. Imao sam bobu par stvari. Pretpostavljam da trebamo pucati one tamo batene. Evo, znači. Je što teško pogod, bre. Ima šta mu strijela ko nije? Ja, to je bez strijeli galje. I šta sam to znao? To jedan sam upalio. Jedan potion. Kaj mi trebamo sve ove batene ili sam jedan pravi? Mislim da je pisao sve. Točno kako blizu. Ja pucam. Ne gođam. Ja pogodio sam. Evo, sam ja mislim spogodio. Ja sam udarila na tvoju kopu. To, još jedan sam pogodio. Ajde, jasno. Dakle, nije 3001. Jes, pa dok sam našao po bovu. Amo da, nije za njega još. Oj, blizno. To. Ode na jedan su gasio, hajde njega gađa. Prijaću. Ti gađate drugači ovaj vangur koji se gasio. Lijep se gađamo na budiću. Ja ga pogodio. Ne pogodio ovaj vam dub. Trebamo... Ne znam sad da će gasio onaj tamo, pa onaj onda... Gađa nešto se ugasio, ja ću ga vam kako sam da prije pogodio nešto. Sad nešto baga i neće. Ovo se ispučao da se gasi. Treba biti prav. Ja nisam pogodio. Pogodio sam ga. Nije. Yes! Jesi li računao? To što nisi pogodio dugo. Ja sam sada. Direktno dugo. A, viš prije. Ima ovaj ovdje. Psa! Ja sam, ne da sad ovako. Ja sam potroši se strijela, bo. Znaš šta? Majte to kako radi, ja ću malo svoj morati. Gledaj se naš 34 strijel 736 je bot. Imam i ja 36. Ja sam imam 35. 34. Zašto je godin direkt? tam? Sam ga promašao. Jas! O, direkt u dugme. Direkt, dugme. I upalo se. Obo dvojica. Gledaj će vam to, ko što strijela u onome. A ja imam samo još 3. Ja sam ga tam pogodio. Evo na jedan sam tam gasio. On ga će pogoditi. Gađan ga je dol, ja ću ga vam goditi. Da, pogodio sam ga. Joj, ostao još jedan, aj brže. Yes! E to ga si ti pogodio, ja sam pukao strijel koja je ušla na njega. Čekaj malo, ja sam prošao prvi. Čekaj, ima još. Da! What the fuck? Nemoguće, ovo će biti prva epizoda. Yes, pogodio. Evo. Koliko ti imaš strijeli? Imam 19. 16. To pogodio? A, nižnjeg. Nižnjeg.
Opet niže. 40 sekundi onda. Ne. Ne. Malo niže. Malo niže.